Irem ljudi, Irem, kako je to dobra kompanija. Kickle Cubicle igrica, jedan puzzle igrica, akciona puzzle igrica, ako mogu tako da kažem. Ovaj, gdje, šta ja znam, vi ste u nekom svijetu voća i povrća, povrća i voća je živo, nemojte me pitati ko je i na kakvom acidu su bili ljudi kad su pravili ovu igricu, ali nije bitno. Igrica je cool puzzle igrica sa dosta interesantnih mehanika i mi ćemo da krenemo na Gardenland. Dakle, vi ste mali ovaj Kickle Cubicle, ovo vam je kao Gardenland i svaka od ti morate prijeći nivo da bi došli da bi išli dalje. U tu palatu neko je ukrao neke princeze, kraljice, kolove, šta li već. Gameplay je vrlo jednostavan, vi možete da pucate ovaj, šta znam, grude, led, šta, i smrznete ove negativce. I kad smrznete negativce, oni postanu kocka leda koju vi šutnete da bi sebi napravili tamo onaj put. I vidite, kad skupite ove, prešli ste nivo, dakle ovo je, kreće vrlo jednostavno i sve je teže i teže, ovaj, naravno morate malo da uključite onaj kreativne i logističke dijelove mozga, logike da rješavate ove zadatke, naravno sve ono izgleda jako slatko kao što možete da vidite. Ovo su sladoledi, valjda čokoladni koje kupujete. Možete da smrznete ove kao neprijatelje i ne možete onaj... I onda i šutnete, znaš. I onda ja izginem ovako, znaš, ubijem je ovaj drugi, nije bitno. Znaš, na drugom nivou. To je katastrofa, ovaj... Neki nivoji su lagani, neki teški, zavisi samo koliko koristite i kako koristite mozak, mislim, onaj... Sve je vrlo logično, kao što vidite, to je to što vi radite, pravite ovaj pad. Dakle, put sebi. Sam još onaj bonus pokud, to je samo rad pojena, ali eto nisam, da, sad ću vam kukuruza vam nešto kaže, pošto ovo voće, kaže vam, i povrće je živo, i ovaj, dući kukuruz da vam kaže par stvari, kaže, lijepa naša, naše fan, kraljevstvo fantazije je pod Wizard Kingom, Wizard King je negativa lik, The Ravishing Palace, were hidden. Dakle, palate su sakrivene i moraš proći ovaj sve otoke. Dakle, svaki put mi se borimo na otoku da bi došao do palate. Palate se čuva ta princeza, negativac je čuva. Na kraju, znači, sve ove kad pobjedimo, imamo boss fight, jel tako, i idemo dalje. Dakle, ovi postaju, znaš, zeznuti i zeznuti nivoj, znači malo naivni, daj mi to. Pa
paprike su bile u pitanju, to zelene, onaj, one su sada liberated. Nemojte puno pitat ljudi da vam objasnim i ovaj svijet, jer mislim, svijet ploča i povrća, mislim, ono... Kad ovo p uzmijete, baš vam fino bude, jer onaj... Šta je ovo, znači, možda to u roku, ako brzo, nikad ovo nisam vidio. Mislim, doduše, samo sam jednom igrao, samo da malo naučim mehaniku igrice, da nisam kao levat. Ovo definitivno nisam vidio, ovo je masa pojena. Tako se imate ograničeno. Ja mislim, to je ako brzo onaj otvorite par dolih. Ili nešto, nemam pojma kako sam došao do ovoga, ali sam došao. Nisam one ni pokupio, meni se čini. E vidiš, ovdje je već malo zeznutije. Ko ne zna, nastradat će. Dakle, skloniš se. I onda će ono ovdje da napravi kvar. Prošlo, žute paprike, slovo paprike, ili možda je ovo neka jojoba ili papaja, ne znam kako izgleda to atraktivno južno voće, nisam siguran da li je po Aziji ili utri iz Azije koji su igricu napravili, da li je Japana, tačnije. Koka je ova negativna, sa cvikama je koka negativna, nemate pojma, Sad će mi se ona krenuti pojavljivati ovamo. Najbolje je smizavati ovako. A ja ću fino ovdje ovo ovako raditi. Oko 10 izmrni. Znate kako vas ganja. I ona leta za ovim blokom. Čim vi napravite blok, ona krene da trči. Prebrza je da bi bilo šta vi postigli tu. Tako da je najbolje da je držim ovako smrznutu. Imate i to. Dakle, postavljate ove gdje možete da zagradite, zarubite ove neprijatelja koja zganjaju. I to je način. Ja to nisam znao, pola sam naš. Da sam znao da to da i mogu blokirati, da oni, naš.
negdje da i malo stavite im na pauzu, znaš, da mi možete odraditi svoj zadatak, ali eto, samo na... Nisam znao i... Sam ga spucao, odlično, bravo, hajde daj pokupim na ovo, da to on sam, aj ziđe, znaš. Evo, zdodnujemo. Zdodnujemo, get the word. Ja ću, fuck, mogu vamo. Tu smo ljudi. Idemo dalje. Ima dosta renewa da se pređe, ja sam uspio sam opet da vam kažem prvog bossa, naučio sam se dosta dok sam došao do njega, ali naš, već drugi put ovo će lakše ide, jer nas znate, ne moram toliko razmišljati kako i šta trebam da radim. Sad ćemo ovdje, nastojat ćemo da to brzo odradimo. Nije loše. Ovo su krastavci, vidite ljudi da su krastavci. Znate, vidim se na ovoj grafika je skroz realistična. I možete razaznati šta je šta. Gardenland, idemo dalje, blizu smo pola. Viš, to je taj... Pjetao... Negativno. Hajde ti ostane smrznu. Da,
daj kako leta. Znači da prođemo, a ne znam šta je sad. To uzmeš i da vamo kreneš za mnom. Jeste, jeste. Dođi, dođi. Dođi poka. E, ovo je pohlepa. Viš, ovo je pohlepa za poenima i mene će nešto spustati. Neće, dobro. Kako je ovo nekakva rotpica, neka repa. Ovo je repa. Mora ovo repa biti. Joj, kad da mi opet onaj bonus u alt, ne bi bilo se loše u bonusu u alt opet onako, ali... I ovi oblici su interesantni, ovaj, ovi ostrva, što bi... Ovi vrage, sad ću ovamo da leti. Negativo, negativo, ali kad naučite kako se radi... Naravno, brzina. Brzina vas košta, ljudi, znaš. Nekad mislite da ste nešto i onda ne razmislite na ovo, znaš, ali trebali ste, to vam bude tako. Loše, loše. Imamo bezbroj continue, ljudi. Nije bitno toliko ako izginem sve živote duše. Nisam izginuo ništa. Ona, ovo još uvijek prvi. Iako sam napravio onaj idiotsku grešku tamo, ovaj... Idemo lagano, buja! Jel ovo tikva? Nije ovo tikva. Nije bitno šta je, uglavnom mi je da kruži oko vas. Tikve, mislim. Kao u pravom životu, kao real life. Aha, znači ovdje su te... Eto,
ono da ima i brži način da sve dok one odrade da ti ovo možeš, ali ono, nisam ja neki ekspert u ovoj igrici da ja mogu, razumiješ, jednako to računat. Tek tako, mi ćemo raditi to fino na ovaj način, polako, pusti tu nek odradi svoje i idemo lagano, idemo lagano. Naravno, mogu sam odmah ja ući to unutra i pokupiti, čim ono to krene da pravi, ja sam mogu ono da pokupim i vratim se i zatvorim, ali znači, sigurno, sigurno. Tamo neki kit, gore neki, šta je ovo? Ovo je dakle Gardenland, pa je, hajde. Kao Disneyland, samo Gardenland, okej. Okay. Ta pile na jednom nivou ubilo na onome što izgledao kod kišobran, pa vi nemate pojma. To znam. Aj, ti me dade tu. Hvala ja tu uvijek. Ovo... Kaj je ovo? Ovo ne prompio. Srce, šta je? Ne znam, hajde recimo da je... Šta ja znam? Kaj si ja nekako? Ne znam, nije bitno. Bitno je da se igra. Hajmo. Evo ovaj gore negativni, on eksplodira. Svati dožari. Znači on dođe, eksplodira i... Neću mu dopustiti da divlja. Razumiješ? Jako je brz, čim se ja približim njemu, sad je mogao, u stvari, sad sam malo, da, ono, nisam bio pažljiv, mogao mi je, vrlo je blizu je bilo da me on ubije. Tamo delfini, santa leda, delfini iskaču santama leda. Nema baš delfina, gdje je tako hladno, ali nema veze. Oj. Mislim, ove stvari su mene frustrirale prvi put kad sam ja igrao, razumiješ? Morate usmjeriti na stranu gdje pucate, mislim... Nervatno glupa stvar, mislim... Šta je? Ja mislim da je repa. Rotkvica je crvene boje, mislim. Možda nije tamo. Tamo je sve druge boje. Evo pa. Jo, vidim na gore što se uzvrtio.
potlačene. Založeno. Game over, ljudi! Ali nema veze, idemo dalje. Nije big deal, ali eto... Donolki i Klen popalo se. Nema veze, nema veze. Mi nastavljamo dalje, moramo proći prvog bossa. Komplikovano, ja sam skomplikovao, tako je, znaš. Tako je, nije bitno. Ajde, nije još puno ostalo do bossa, još malo, ova je zezno bilo, ali ja mislim da neće biti problema, ne bi trebalo. Da koristite i ovo zatvaranje, otvaranje. Taj žive dole. Ovo ćemo. Hajde vamo,
Tajvan. Šta radiš, čoveče? Hajde ovo spavno. Sve smo pokrili, ma ne jasno, sve živo i mrtvo smo pokrili. Paradajz je ovo, ljudi. Da li će nam... Paradajz će doći da nam kaže... Hajde, kickle climb, divine, idi uz lozu se penji, koja će ovdje da nikne. Da dođeš do palace. Čudovište je u palači. Do palače da dođe, dakle, čudovište u dvorcu, znate vi kako hoće, da mora biti dvorac, mora biti princeza koja se spašava, sve nešto. Kao što možete da vidite, igrica je strašno, strašno zarazna, dakle, ono, mislim, ponavljajuća je, ali svaki put je novi izazov, tako da, od tako jednostavnog koncepta ljudi su morali da naprave igricu koja je zarazna da vas vraća nazad, a to je pozitivno, pozitivno, ne možete vi, niste mogli u to vrijeme, dakle, dolazimo do bossa, mali, ovo je kao filmić, znači, evo palate, palata je u obliku halloweenovi tikvi bundeva, pazi ovo, trokut, krug, x i kocka. 30 godina, ne 30, jest 15 godina prije nego što će PlayStation se napraviti. I, okej, okay. Dakle to je koke. Evo koketa ljudi, to koke. Došao mi je koke da mi drži koncert. Dobro, došao Kikla, čekao sam te, I've been waiting for you. Okej, okay, super. Okej, okay, hajde. Bježi. Okej, koke, hajde koke. Šta je koke? Šta je koke? Ajne! Ubi me koke. Nisam sebi ostavio prostora da se mogu iza nje skloniti, koke me... Pametno me koke odradio. Oj, koke. Koke, negativan si koke. Dozvoli koke, dozvoli rock koke. Koke, niđe ti nema koke. Jao, koketa, jeste vidjeli koketa? Koke? E, moj koke, šta ti radi, gdje si ti došao? Evo princeze koke, a? Uzet ja princezu sa patliđanima, mislim. Princeza i 4 patliđana, to treba nova priča biti. Princeza pumpa. Princeza se zove pumpa, eto. Ili pumpe! Dobro, pumpo, šta držiš to u ruci ti pumpa? A nije to ruka, dobro. Sve palate su oduzete, imaju 4 palate, idemo dalje, idemo dalje. Ne znam ljudi, vidit ćemo dok li ćemo dok li nam se bude dalo. Da li ćemo do drugog bossa doći, nećemo li? Ja ne znam, ovo je za mene sada Fruitland je, dakle... skroz nepoznanica, ja sam prešao bossa, ali nisam ovdje dalje što ima, okej, okay, da vidimo šta se dešava, okej. Okay.
bude negativno, ostav ovaj i ja sam free as a bird. Da ufacim to što je ovo čovječe. Bolje jedan je kakva šljiva. Sad ovdje... Nije ovo, ne znam koje je ovo, voće, povrće, nemam pojma šta je ovo. Vi koji znate, napišite mi u komentarima. Joj, šta je sad, vidi ove bombe, Wow! Rekao sam vam šta su bombe i kako su brze. Mislim, suicide bombe. Samo ubice su. Kako ide, ide! Ide ovo, da, da, nego šta nego ide? Daj, zalo, daj mi ovu vreću, blago, šta je, nije bitno šta je, daj mi tu! Sad ja popim zelenu jabuku. Nemam pojma šta je ovo, voće. Šta je sad? Okej, Fruit Land u redu, zemlja... Ovo vidi ovdje. Šta ovi rade sad da mi je znam. Čovječe! Trešnja! Jao, vidi ovo. Ne zna, ovo da mi je da ovih gore doći. What? No! Trebate. Prvi put sam poginuo samo da sam skontuo šta se treba raditi. Znači... Prijeđemo, a nivo, ba sad, ništa pohlepa, naš. To ima vremena za to. Ja
idemo dalje ljudi. Uzbudljivo je, šta je ovo, pa nekakav robot, jo, gore odbijanje imamo. Zamisli da sam jednom ekstra imao velije koje lijetaju non stop gore, bilo pravo teže, to je grožđe bilo, mislim, šta vam ljudi, ne prepoznajete grožđe, da ga vidite. Dakle, ja sam trenutno u neobranom grožđu, joj, šta je sad ovo? Joj, ovo će da zakomplikuje stvar, ko da gledam. A baci loptu baš u sekundi onoj kad ja tuda prođem. Klonovi. Jagode. Tako zvane mjesečarke, jel? Uf, što to dobro bilo da jest. Uf, odeš, bereš na onu slamku i redaš. Onda javit kod dajđe mi dođi. Bravo jednostavno je bilo.
Nije mi jasno kako sam onaj bonus. Evo, sad ću mi nešto reći na ranđa. Vaša palača je u okeanu po, dole, znači, potonula. Cool princess kikun, please help out. Dobro, naranđo, ne skiraj se. Pokušavam, ja vam kažu ovo na pola puta, vam kažu ovo. Sad je li pola puta ili negdje... Zaboravio sam da to može da dođe vamo, prvog sam fino blokirao da mi ne dolazi, drugog, not so much. Čini mi se da je ono random fall, ja mislim da moraš da pogodiš možda na nekom mjestu randomly gdje ono stoji da se otvori. Ne znam, nisam siguran, treba vidjeti gameplay, da li je tamo gdje sam ja pogodio se ona otvori. Znači imamo sakrivene te, možda na svakom nivou, a možda i ne. Thank you.
dešava. Ja mogu, ali ne, ona mene ako dirne, ja sam mrtav. Ne znam ovdje. Šta je pamet rad, šta nije. I ja se nadam da će ova kad se otopi da će ovu vam ostati, ali da li će ova ostati na ovoj strani? To je pitanje. Ajde, skontuo sam šta treba, hajde. Šta i kako treba. Sam shvatio, hajde. Redu, redu, nisam bio baš. Sam znat da će ovaj suicide samoubica. Što nisam dole po život tačio? Što ga nisam napucao dole u život ja onoga gore? Krembila. Daj mi lubencu jednu. Čuvaj nivo. Dobro je, logičan je nivo, samo što znaš. Glupo je da sam izgubio dva života na njemu, to je jako glupo. Dakle, on ugra ovdje. What? No. Thank you.
E, cool. Ama ubio sam onog... Ma daj, ne znam šta da radim. Ubio sam. Da li će ove proć, ova, ne znam, to mene interesuje. Hajde, nemam još puno. 6-7 ovih i boss, vidimo šta će drugi boss. Šta je ovdje sad?
razumijem. Ovi se samo mogu mrdat po ovom. Kaj se ovim zelenim? Da ja ovo zeleno mogu stojati. Ne znam šta radi ovi ovdje. Šta da radim? Kako ljudi da riješim ovu zagonetku ovdje? Pauzu sam predstavno razmišljam. Šta rade ovi ovdje osim samo što hodaju? Da li oni imaju neku mehaniku koju bi ja mogao koristiti? To mene zanima. Okej, jednom je ovaj otišao vamo. Čekaj, ja ako ju usmjeravam. A ja njih mogu usmjeravati. Hajde probamo je. Šta ja mogu, ja njih mogu samo usmjeriti ovdje. Ne mogu na ovome ostaviti ono. Razmisli čovječe malo. Ne mogu ja usmjeravati, aj mogu smrznuti, šutnuti ih. Ali ništa ne se ne desi kad ja njih šutnem. Thank you.
da, da, uradi. Kako da riješim problem ovaj? Ovamo. Nisam znao da to može da se izvede. U redu, jasno mi je vrijeme, sve. Vrijeme čini svoje, nemaš ti šta tu. Pucao sam, what's the deal, ej? Daj, moram da gore za toga gada bila. Sam mogu vam reći, ali nema veze, znači ovaj tamo k
Tu udara gore, tu udara dole. Sam skontuo sve što trebam uraditi, jednostavno, da ne može jednostavnije, zatvori ove majmune gore. Bližimo se, još par nivoa i kod drugog bossa. Kakav li je drugi boss, da mi je znam. Vraga, fino sam opucao gore. Thank you.
ajde. Malne, ljudi! Ja, dobro, ova je išla dobro. Ona prethodna je išla metodično, sporo nikako, ali ipak, eto, hajde. Jo, odbijanje. Ma nema odbice, ljudi. Top me ganja. Jao, kako ću ovo... Dobro je, znamo što treba raditi, jako je, nije lagano, teško je, o tome se radi, ali može se, može se. Thank you.
će me boli. Neću, dobro je. Dobar. Boca je bilo, boca! Za bocu. Hajmo još par dni i imamo bossa, boss je naš. Mi smo bossovi, boss... Čeka da se on otopi, uopće je vrijeme. Okay, cool.
tamo gore. Okej, time up, šta? Kontuo sam šta da radim, kako da radim, hajde, nema veze, hajde, okej. Good, hajde. Prvo kad se naučiš, ono, kad upališ vijuge i sam se oznojiš, ono, znaš, kad klepaš. Poslije toga kad se skonto, nije teško uopšte. Kako ovo da izbignem čovjek? Glup, čovječe, nevjerovatno sam glup. Nisam glup, samo ja sam glup. Što se vraćam vamo? Šta sam se uspaničio, mogu i tamo slobodno otići. Timing sam loše radio. Ananas je moj. Hajmo, još jedna, hajde. Hajde pa boss, hajde. Gledaj, ovdje negativo. Kreni se dole. Ne.
Aj ljudi, zapio sam. Priča tebe čovječe, pa znam ja da ste napravili ovakvog kretenski teškog da te ja ne prešao. Priča ja tebe mislim. Mislim da ja neću prijeći ovo. Ajmo. Tu ćeš dole, ba gore sam ja. Daj mi crvene jabuke, sad će meni jabuka nešto kaže, hoće li? Crvenu jabuku. Ajde da vidimo, boss. Prince is still safe and sound. Uličaj. Uzmi to, kaže, čudovište zlo, pa ga ubij. Okej. Okay. Ajde, da vidimo da šta je da, a ovo je iskupka u vode.
drvo. Zvoni mi telefon. To je Piro, znači. Hajde Piro, da vidimo, je li ti bacaš ove? Ajde špilga, tu dođi špilga. Jao, ovim sam ga promašio. Joj, šteta. Puko rok nosi! Nije tri puta. Eto šta je flow. Wow. Aha. Zveknute ja. Jesam malo, mora da sam malo. Pogan, jedan. Wow. Aha, špiro, ja. Ispuha ti. Kikl komikol ovaj radi. Joj, znači, to je taj full. Ali morao biti teži taj boss. Evo princeze, evo jabuka, ma svi se družimo, Lutea. Hvala ti Kikl, super, imamo još, kaže, toliko tih. Ja ljudi ne mogu dalje, Cakeland je vrlo apetitan naziv. Pitchfork, Cakeland, u redu, ali ja neću da nastavim. Gledaj, ovdje gdje dolazim, šta je ovo? Neću da nastavim. Ovdje ćemo presniti pauzu, to je bio gameplay, rastegao se, bog zna koliko ga pogledam ovdje da je 2 sata. Baš se rastegao gameplay. Pozdrav svima, nemojte jesti žut snijeg. Svaka čast vama koji ste ovo pogledali.